Sad ću vam pročitati šta piše. Redakcija magazina Sam, revija Junautika i Slovenija Šport. Dodjeljuje priznanje Nikola Primorac. Brodu Hir 3 i posadi za podvig prelaska Atlantika bez pristajanja od Majamija do Rijeke. Tako kad ovi tvoji budući mornari dođu na brod, pa znaju šta je taj brod sve prošao. Znači, nisi ni krenuo, već imaš priznanje.